Nema nam druge ni drugog ko će najdirektnije odgovoriti na najaktualnija pitanja nove, a opet stare drame. Odnosi između Bosne i Hercegovine i Srbije, rezolucija Generalne skupštine UN-a, Svesrpski i Svebošnjački sabor i sastanci Ručkovi, Bajramski i Vaskršnji. Dokle smo, kud gonimo, kuda nas gone, šta nas čeka? Ta je Nenad Čanak. Dobroveče, Senade. Dobroveče, Nade. Kako si, Senade? Živi još uvek. Bogu hvala. Rezolucija UN-a, genocid u Srebrenici. Čemu tolika drama kada se najčešće postavljeno pitanje ovoj emisije, prvi put je postavljeno, čemu tolika drama kada se u rezoluciji ne pominje ni srpski narod, ni srpska država, pa čak ni režim? Ne znam da li si primetio da je glavna priča uvek u tome da ako se kaže da je u Srebrenici bio genocid, tog momenta će čitav srpski narod postati genocidan narod i svi će ga mrzeti. Da, zato to i pitam. A jesi primetio ko to govori? Samo i isključivo velikosrpski nacionalisti. Ja nikada nisam čuo nikoga da je to izgovorio osim velikosrpskih nacionalista. Zato što oni vrlo dobro znaju da je njima taj džoker kao, eto, mi brinemo o interesima naroda, jedina brana između zala koje su napravili, uključujući genocid u Srebrenici, i kazne koju moraju da, što rekli, mora da se plati. Jer ovo to bez plate ne može da prođe. Šta hoću da kažem? Ti kad pogledaš činjenice, fakte, kada kažeš mi kao Srbija hoćemo da budemo deo, ne znam, međunarodne zajednice, Evropske unije i tako dalje, jel priznaješ ti te institucije te unije? Priznajem. Ali priznaješ međunarodne sudove? Priznajem. A međunarodni sud donese presudu o genocidu u Srebrenici, a ti ne smeš da izgovoriš to, jer tog momenta kad se spomene genocid, će morati neko da odgovori, recimo, na to kako tačno su plaćani oficiri takozvane Vojske Republike Srpske, preko kog žiro računa su plaćani, kojim je uplaćivao pare. Ja kad sam pitao Koštunicu dr. Vojislava, koji je u jednom periodu bio predsednik takozvane Savezne Republike Jugoslavije, zašto niko od nas ne zna ništa o tome kako 1600 oficira u Republici Srpskoj dobija platu iz budžeta Savezne Republike Jugoslavije, to je Srbije i Crne Gore, znaš što mi je rekao? Šta? Kaže, obzirom, pošto smo mi bili na vi, ja sam malo bio na ti posle toga, kaže, obzirom na vašu zlonamernost i to što znate je previše. Pazi, u tom trenutku smo mi, predsedništvo DOS-a, bili najviše političko telo u zemlji. I on meni kaže, kao ja sam toliko zlonameran da otprilike ne smem da znam zašto se pare iz Srbije i Crne Gore troše iz budžeta na Vojsku Republike Srpske. Pazi, to je bilo, znači, posle 5. oktobra. A zamisli šta je bilo pre 5. oktobra. I onda u stvari je to suština. Svugde oko nas ti imaš gomile ljudi kojima su ruke krvave do pojasa, koji žive ono kao nema veze. Evo imaš po Novom Sadu, svaka druga ulica ima svog ratnog zločinca iz Bosne, koji ne sme niko da dođe na vrata, pita dobar dan, jeste vi ratni zločinac, kako je bilo da malo odgovarate za to? Ne, to je antipatriotski, to je uvredljivo, jer ti time ako kažeš da je bilo ko od Srbalja uradio bilo šta loše u smislu genocida, recimo, tog momenta ti, eto, pošto su svi Srbi, jeli, braća i više nego braća, sijamski vezani za tu koncepciju krvi i tla, tog momenta svi Srbi na svetu su saučesnici u genocidu. E pa vidi, nije tako. Međutim, kad kažeš nije tako, ona ti se digne i kuka i motika i beogradska čaršija i što god hoćeš, pa proglasi mog prijatelja Dinka Gruhonjića, profesora na Novosadskom univerzitetu, za ustašu, pazi sad ovo, i za veličanje Dinka Šakića, upravnika jasenačkog logora, zato, pazi sad, što su godinama ga proganjaju ovi dripci, ovi nacionalistički ovde,
šovinistički, da on u stvari se ne zove Dinko, nego Sabahudin. Pošto naravno, ako bi slučajno bio Bošnjak, to je optužnica, jer pošto potpuno logično, svaki Bošnjak to je terorista u najavi. E sad, on izgovori rečenicu. Ja ne razumijem što se oni toliko trude da mi promene ime, kad ja već imam ime Dinko, lepo ime Dinko, kao Dinko Šakić, upravnik Jasenovca, tu su imali zicer pa su mogli na tome da jašu. Od toga se nastavi da predsednik Republike Srbije, Vučić Aleksandar, izgovara da se on duboko gadi toga što je rekao Dinko Gruhonjić, ali eto, ipak mu se mora garantovati bezbednost. Drugim rečima, ti imaš jedno ludilo opšte koje služi samo sluđivanju ljudi da ne bi pitali šta je bilo s parama. Šta je bilo sa svim vašim obećanjima? Šta je bilo sa svim tim što ste ono kao obećavali ekonomskog tigra, nemam pojma ni ja, što ste tamo se ljubakali sa onim botoksiranim kepecom iz Kremlja, Vladimirom Vladimirovićem Putinom, ono policajac i to nižega ranga, KGB-ovac, ono što bi rekli bezbednjak, koji je došao u poziciju da ono pred Vučićem davi neko kera u vodi, i ovaj se prestrašio, pošto je shvatio da je to njegova sudbina, pa je na jedan put ispao, zato što smo super sa Rusima, pa smo im poklonili svoju naftu i naftnu industriju, imat ćemo ono nafte kad svi drugi ne budu imali. Ovog trenutka, dok ti i ja razgovaramo, u Srbiji je najskuplji benzin u čitavom okruženju. E to ti je čitava ta priča. Sve to služi da ljudi ne pitaju kamo pare i što ste nas lagali. Ti si potpuno u pravu, Dodik kao politički nacionalista se ponaša kao da mu je ova rezolucija dobrodošla jer ima materijala, ali ima i povoda da prijeti. Mislim da je ovo, ne znam, 7856. prijetnja ocepljenjem, ali mislim da je sebe doveo u neki ipak kut, ćošak, ugao iz kojeg ne može dalje poslije tog 2. maja za koji je najavio ocepljenje ako se rezolucija usvoji. Šta misliš, šta će biti to 2. maja? Prvo, rezolucija će biti usvojena. Pa da. To je jasno. Mislim, to ne treba što se pogađa. Onda će da se obave razgovori. Pa je sad ovo. Vučić, Porfirije i Dodik o sudbini srpskog naroda, gde će onda se doći do odličnog rešenja da u stvari nije zgodno sad se ocepljivati. Jer bi to ugrozilo srpski narod i onda će svi da odahnu jer je uklonjena ogromna opasnost. A te opasnosti nije ni bilo. Zato što opasnost, da kao krene neko, mi ćemo da se ocepimo, je samo isključivo po Dodika i njegovu tu tamo kamarilu Lopovsku, jer oni bi stradali. Ko će druge stradali? Pa ko je blesav da zbog njihovih para ono ode da izgubi glavu? Mislim, to ko je. Tim pre što to nema šanse u ovom trenutku kada se kompletna međunarodna geopolitička scena fokusira na pitanje Ukrajine, na pitanje praktično zida koji se stavlja od Baltika do Sredozemlja, zida prema divljaštvu i ludilu koje vlada u Rusiji inicirano iz Kremlja, ti sada da pustiš da neka tu, nemam pojma, severoistočna Bosna i Hercegovina i njen guverner sad uzmu pa kao sad ćemo mi da pravimo novu državu. Mislim, bre, lud. Što će neko da pusti da se pravi novo ratno žarište, a Rusi su već smislili i napravili ovu svinjariju sa Izraelom, dodavši izraelskim jastrebovima opravdanje da naprave sada ovaj užas i pokolj u Gazi. Razumeš? To je čitava je priča u tome da se skloni pažnja od Ukrajine. Jer Rusima je Ukrajina A1, nema tu šta, to je ono što njih interesuje. I to ne da je osvoje, nego da uništavaju sve da bi onda tu spaljenu zemlju i ruševine proglasili, evo to smo mi oslobodili. Toga se svi plaše da Rusi, nismo mi, Zapadni Balkan, bivša Jugoslavija, u planu skretanja pažnje sa Ukrajine. Pa jesmo. I tu jeste cela priča. Koliko je to zaista opasno? Koliko je to realno? Koliko je to izvodljivo?
koliko je to... Ako si primetio ovo što je bilo u Banjskoj, da. Znaš, to je jedna, ja mislim će se to izučavati na školama diplomatije, kako napraviti od nekoga magarca. Zato što su puštene, po informacijama koje ja imam, puštene su otprilike neke najave da ako bi ušla vojska, ne znam, iz Srbije na sever Kosova, tu onda otprilike ne bi bilo nekog značajnijeg otpora. Tu samo treba naoružati lokalno stanovništvo, pa onda kao što su pravljene, sjećaš se odlično, SAO Krajina, SAO Romanija, SAO Držne, da je ovo ono, Srpske autonomne oblasti, tako napraviti neki SAO Severno Kosovo i to za 24 sata samo podeliš ljudima kalašnjikove, napraviš barikade, staviš ih tu, a onda vojska dođe s njima sleđa, i dajem svu logistiku ovo, ono, držanje, pa počinju pregovori. A dok se pregovara, ti učvršćuješ vlast na okupiranoj teritoriji. Ok? E, problem je u tome što je to ispričana priča koju su ovi u Beogradu progutali. To mi, znaš, kažemo u Vojvodini, progutali trokraku. Znaš, trokraku. Ono, kao udica ova za somove, zašto je bilo? E, da, za somove, da. I onda tu trokraku, kako su progutali, oni su to stvarno smislili. Da uđu sa 27 na 27 tačaka da pređu granicu Kosova i da se uradi ovo. Međutim, naravno da ovi koji su im to u poverenju rekli, su umeđu vremenu isto to dojavili u poverenju i vlastima u Prištini. A vlasti u Prištini opet nisu sedeli i čekali šta će biti, nek se rasporedili strateški. S tim što je, kad je poginuo ovaj policajac koji se tu pojavio nesrećan, ni kriv ni dužan, onda se tu malo raspucalo, poginulo nekoliko ovih ljudi koji su tu krenuli da oslobađaju Kosovo. Naravno, Zapad je sprečio da ih pobiju sve, zato što nije njih bilo 20, njih je bilo par stotina koji su ušli. Naravno, to se sve krije, kao nije sad to baš tako, jer sad to u stvari služi, sad dolazim na poentu, sad to služi tome da je rukovodstvo Srbije saterano u ćošak i mora da ispunjava obaveze koje su ranije potpisali. Nema više šagrajepa, samo štapovi. I to je suština. I ti sada dolaziš do onoga o čemu smo ti i ja pričali pre koliko godina. Da jedino što Vučić neće priznati, to je da je priznao Kosovo. A to što prošle godine umal da izbije rate zbog kosovskih tablica, a sada se one normalno kreću po čitavoj Srbiji bez da se prelepljuje, ne znam, grb koji vređa osjećanja i tako dalje, to svi žmure što se tiče dokumenata i svega ostalog. Dakle, proces ide. Ovo što se ide, ne znam što je išao Vučić u Francusku da sa Makronom razgovara, ajde, molim te, mislim, šta je, šta se tačno desilo? Pa Francuska podržava donošenje rezolucije o Srebrenici, o genocidu. Tako? Da, to je kao bilo iznenađenje nakon posjete, onda je Macron rekao... Jao, svi se iznenađili. Pa nisu jupiterijanci pravili francusko-nemački plan za Kosovo, nego Francuzi i Nemci. Je li tako? Pa da. Pa šta se onda ko iznenađuje? Znači, ti misliš da u stvari rezolucija je sada samo sredstvo, povod, motiv da se priča, galami, prijeti, a da nakon usvajanja neće biti ništa? Ma neće biti nikako. Ozbiljno. Pa nema šta da bude. Pa nema šta da bude. Pa evo, uzmi mapu pred sebe i pogledaj čime je okružena severoistočna Bosna i Hercegovina. I vidjet ćeš da je manje više sa svih strana NATO. Nije sa strane Srbije. Dobro. A čime je okružena Srbija? Pa NATO. Pa mislim, kako da kažem, ajde da se graniči Bosna sa Rusijom. Pa da kažeš, ajde, ima mogućnosti da bude nekog cirkusa. Ajde da kažeš da ima more, pa da se doteraju neki, nemam pojma, nosač aviona, imaju Rusi neki nosač aviona. Pa kao da doteraju, pa da kao tu nešto bude. Kako će ovako? Kako tačno misliš da se nešto desi? S čime će u sve to? A s druge strane šta? Vučiću, šta sad treba da ima novu oluju, da mu par stotina hiljada unesrećenih ljudi se pojavi u Beogradu? Ne, nego bi će ih sprečavati, kao što je Milošević pujdao ljude u Krajini i sećaš se u Pakracu i sve, da kao samo vi to udrite, sve će to biti Srbija, a onda kad su došli na Raču,
E, višli, sada ne smete baš u Beograd, nego ajde vi skrenite za Vojvodinu, pa ćete tamo izbacivati lepo ljude iz njihovih kuća, pa se useljavati, jer to ćemo mi podeliti gde su kuće, recimo, Hrvatske, u kojima žive, recimo, samo stare žene ili tako neko. Da, pa su tako Milošević mi je rekao onda kada su došli, ko vam je kriv, što ste niste branili. Misliš li da će Dodik, uporan je u tome i dosadan, ali možda je opasno to, istrajati u tom insistiranju, neke dane pred kamerama, pred Bilom Mira na Dedinju u Beogradu, opet tjerao, nagovarao Vučića da stane iza njegovih stavova, a stavovi su mu. Biće veliki narodni miting kada se usvoji rezolucija i biće, on će ići ipak u proglašenje samostalnosti nekog prvog koraka. To tjeranje Dodika da mu Vučić pred kamerama kaže da, staću iza tebe, malo je tragikomično zato što mu ovaj ne odgovara sa da, negdje indirektno da, ali direktno nikada. To je malo i politički i medijski, kada se gleda naporno, smara, zamorno. Šta je tu smisao Dodikovog tog tjeranja Vučića? Stvar je tu vrlo jednostavna. To ti je kao ono, to si gledao sigurno na YouTube-u, kada naš momak pred prepunim, ne znam, restoranom ili na aerodromu... Zaprosi devojku, znaš. Pa onda ona se nađe u nebranom grožđu, pa kao pristane, jer ju je sramota da odbire pred tolikim svetom. Znaš, to ti je ista ova stvar. Znaš, jer u stvari to je čista, moja bi baka rekla, hohštapleraj. Znaš, ono, znaš šta je hohštapleraj? Znam za termin. To je u Vojvodini vrlo često. To su ovi prevaranti koji, naučivši par trikova iz visokog društva, se prave da su jako, znaš, ono kao visoko društvo, a u stvari lažu i kradu. E, u svom slučaju, to ti se događa i ovdje. Dodik je, on je prostačina, to svi znamo. Ali kad je on vadio pare iz džepa, pa i sad vadi pare iz džepa, kao neka, oni mi lokiraju račune, imam ja pare u džepu. Mislim, vidi, to je namenjeno za publici sa najjeftinijim ulaznicama. Mislim, to je stvarno onako ispod svakakve kritike. E pa, isto je to i ovo. Ajde sad ti mene brani da mi zajedno... Čekaj bre, jesi ti pitao neko kad si išao da sa Putinom se tamo ljubakaš i kad si njegov omiljeni ono kao lik na Balkanu? Jesi pitao neko? Jesi s nekim to dogovarao? Jesi mislio o posljedicama? Jesi razmišljao o tome kad si spremao sebi vilu u Sankt Petersburgu u kojoj ćeš da pobegneš, da to neće biti kroz 500 godina, nego jedno, one of these days, jedan od ovih dana. Gde će, šta će, kako će? I sada ti kad pogledaš body language, kad ti vidiš kako on stoji, kako je promenio boju glasa, to je čovek koji je u problemu. I šta može da uradi? Pa samo da preti. Da preti. Samo vi probajte, napravit ćemo mi narodni skup. Majke ti. I onda šta će biti na narodnom skupu? Skupio se narod. Imali smo mi tako, kad je bila ova nesreća užasna, kad su ova deca pobijena u školi, u Ribnikar, u Beogradu. Onda su ljudi, bukvalno iz te anksioznosti i očaja, izašli spontano na ulice. To su posle ovi, takozvana opozicija, nešto probala da kapitalizuje i tako da. Ali u stvari je najiskonski ljudski moment tuge i frustracije zbog jednog takvog monstruoznog događaja. E sad, dok je to trajalo, je najavila vlast, sad ćemo mi napraviti veći skup. Sećaš se to? Da, da. I onda su krenuli... Klasika, čiji je veći? Čiji je veći, da. E pa ovaj put je ispo manji. I tu onda je počeo problem. Od čiji veći? Od vlasti ispo manji. I pošto od vlasti ispo manji, na jedan put više ne merimo, nego ćemo na izbore. I, razumeš? I to je čitava priča. Isto će ti se to desiti ovdje. Kakav šta? Sabor. Srpski sabor. Pa to je odlučivanje kao u novijem kamenom dobu. Neolit. Pa kao se sastanu plemenski vođi, pa kao ono kao će nešto da odluče. Kakvi sabori, bre?
Pa ja, u Srbiji... kao jake su najave, ali su ipak u celofanu tajanstvene su, kao neće da se kaže šta je politička dimenzija tog skupa. Uglavnom se govori o jeziku, zajedništvu, svesrpstvu i tako dalje. Šta ti očekuješ? Šta misliš? Šta je uopšte cilj tog sabora? Cilj tog sabora je da se uzajamno sokole, da ono kao, ako pokažemo nas je mnogo, onda će međunarodna zajednica biti pažljivija prema nama, jer možemo da napravimo veću štetu. Ne očekuješ neke političke odluke direktne? Ma kakve političke odluke? Ko tu da donese političku odluku? Ko da donese političku crnu odluku kada je Dodiku neće niko da proda polisu životnog osiguranja, bre čoveče. Kako je uspešno vodio stvar do sada, a i ovi ovde vidim da baš nemaju neko oduševljenje. Ne mogu se dogovore oko izbora u Beogradu, a treba da bude izbora još u 100 opština i gradova u Srbiji. 100. I ti imaš situaciju sada da preko noći može da se desi kao što kad smo rušili Miloševića, prvo smo uzeli gradove. I onda smo iz njih iscrpli potencijal za rušenje Miloševića. Znači, ovi lokalni nisu baš lokalni u smislu, u značaju. Pa vidi, oni jesu lokalni po svojoj formi, ali su oni po svojoj suštini. Kao ti kažem, čitava priča sa tim i takvim totalitarnim, kako bih rekao, režimima, kao što je recimo, dobro, nije baš totalitaran, ali je autokratski režim koji naginje totalitarizmu sada, recimo u Srbiji, ti imaš situaciju da on ti je kao velika figura od stakla. I to od nekog, ono kao čvrstog stakla. I na njega ogrebotine se ne kače. I ne možeš da ga ogrebeš. Znaš? Međutim, u jednom trenutku on se samo raspadne u milion komada. Tako ti je izgledao i Miloševićev režim. I on je bio, nisi mogao da ga ogrebeš nigde. Mi smo mesecima i mesecima se borili za 96. 7. za to da se priznaju rezultati lokalnih izbora. Nikad na kraju nisu priznati, nego je napravljen lex specialis, poseban zakon kojim je opoziciji predata vlast u tim gradovima. Ali nije priznato da su krali izbore i da je to to. A ovde imaš već da je planeta zna da su kradeni izbori. Ova konkurencija koja se hvalisavo proglašava za opoziciju u Srbiji se nije setila da kada se već buni oko toga su ukradeni izbori u Beogradu, pa šta, ovi koji su krali izbore u Beogradu nisu krali izbore na republičkom nivou. Kako to da se ne traži ponavljanje i tih izbora koji su održani u isto vreme? Zašto je sve to jedna piljarska, čiftinska politika gde niko nema snage da kaže nekoliko jasnih istina. Prva i osnovna istina. Rusija je fašistička, teroristička organizacija, ničak ni država. To je benzinska pumpa s nuklearnim naoružanjem i prezirom prema ljudskom životu. To je Rusija. Pa krenemo od toga. Da li je naš put na istok ili na zapad? Više nema sedenja na dve stolice. Pa kada se oko toga dogovorimo, da li je Rusija strana zemlja? Ako jeste, onda su oni koje Rusija plaća u Srbiji strani plaćenici. Agentura ruska koja mora biti pročišćena iz svih segmenta društva, pre svega iz bezbednostnih službi. Ne može Aleksandar Vulin, čovek koji dobije, pazi, od šefa bezbednosti u tajne policije Rusije, orden za usluge Rusiji. Jeste čuo ikad tako nešto? Orden za usluge Rusiji dobije šef tajne policije u Srbiji. Pa, mislim, o čemu mi razgovaramo? Čovek koji, ono, znaš kako znaš da Vulin laže? Kako? Otvara usta. Mislim, to je neverovatno. Pa ne, ali to je neviđeno. Recimo, ovi sabori, znaš, pazite, sad sve srpski, i sinoć su ovdje bili gosti iz pet zemalja regiona, dakle, Bosna, Srbija, Makedonija, Kosovo i Hrvatska, i bili su tu u studiju, jedino što sam, ali sam, eto, sami su stvari to kazali, ipak su priznali da je to bošnjački sabor, sve bošnjački, mada još nemaju i naziv,
Ali eto, pogledu na Svesrpski sabor, nekako je normalno. Da je u stvari politički projekat, što je bilo onako iznenađenje, to je onako organizovano s brda, s dola, najveće stranke bošnjačke nisu, najveće građanske koje vode Bošnjaci nisu u tom taboru. Šta je to? Kopiranje onoga što se dešava u Beogradu, najavljuje, ili što se dešavalo u Srbiji, dešava se saborovanje decenijama, ako ne stotinama godina. Šta, možeš da procjeniš šta ta grupacija politička bošnjačka želi, hoće, ili da li to odgovara Srbiji? Jer Vučić je rekao, super, dođite, evo, ja ću vam to organizovati u Beogradu i platiti. Šta je pa smisla? Nije jasno. Šta? Jer nije samim tim jasno šta se događa. Šta? Pa čitava je poenta u tome da se ne dozvoli ni slučajno da postoji šansa da neko bude Bosanac, ili da bude Vojvođan, ili da bude Šumadinac, ili da bude građanin Srbije ili građanin Bosne i Hercegovine. Ne, ne, sve mora da se svede u klerikalno etničku koordinatu i onda se svi odlično razumemo. Isto misli četnik u Beogradu i ustaša u Zagrebu. Isto. Isto. I zašto? Pa zato što se oni odlično razumeju. Njihova logika je jednostavna. Mi smo ti koji su Bogom dani da određujemo sudbinu svih onih koji su imali tu okolnost, neću reći ni sreću i nesreću, nego okolnost, da se rode kao Srbin ili Hrvat ili Bošnjak ili, ne znam, Mađar. Mađari su tu vrlo skloni takvom tipu budalasanja. I to ti je čitava priča. Ili Slovaci. Slovaci imaju najstrašniju nacionalističku parolu koju sam ikada čuo. Ne znam da li to znaš. To je? Ista krv, ista sudbina. Pa ti sad vidi. Kad se ovi naši dosete toga, znaš. Ista krv, ista sudbina. I ono kao... Copy-paste, to je kod nas normalno. Da idemo za Mileta Ronhila da izginemo, nemoj slučajno neko da nam dira svetinje koje robijaju doživotne robije zbog genocida, na što ih je osudio sud koji mi ne priznajemo, ali u stvari hoćemo budemo deo sveta čiji je to sud. Mislim, vidi, kad bi to ispričao psihijatru, odmah bi ti prepisao ozbiljnu terapiju, mislim. To je potpuno logično. Ako ne, to ne može ambulantno, to mora da se hospitalizuje, mislim, za taj stepen ludila. I to ti je čitava priča. I zato je to kopiranje, kao sve bošnjački sa, šta imaju zajedničko svi Bošnjaci? Šta imaju zajedničko svi Srbi? Šta imaju zajedničko svi Hrvati? Pa mislim, vidi, i ta priča o jeziku, i ta priča o ovom ili onom, jedino što je zajedničko je taj neki zajednički osjećaj. Osjećaj. Ali nemoj me uterivati u osjećaj. Sinoć sam ja o tome govorio, ali malo bilo zalud i prekinuo sam u stvari. Upravo to, da je to nacija, da je to ipak osjećaj, ali to ljudi nemaju osjećaja za tu priču. Znaš šta je ovdje u ovoj priči? Alibi bio, tako da kažem, doslovce alibi, tako da kažem. Sinoć, ljudima koji organizuju Bošnjački sabor, pa to rade Hrvati i Srbi već decenijama. I to je alibi. Zašto se Bošnjacima to zabranjuje? Ali znaš šta je meni... Znaš šta je meni nevjerovatno? Ti sad ovdje slušaš ove velikosrpske glave koje su kao jako sve za srpstvo i ovo. I onda kažu mi smo, ne znam, slobodari ovaki, onaki, a ti Hrvati, što su to ustaše, to je, ili ovi muslimani, to sve sam gobalija, to ne. Dobro. I onda kaže, dobro, šta ćemo sa genocidom u Srebrenici? Odmah je odgovor, a šta su oni nama radili? Pa čekaj, što se ugledaš u gore od sebe, ako su ti već gori? Jesu po mišljenju bošnjačkih ovih turbo ekstremističko heavy metal muslimana, nemam pojma, jesu Srbi ono kao napravili sve ove pokolje i genocid i tako dalje, je li tako? Jesu Srbi krivi? Gdje će narod biti kriv? Ne, ja ne govorim o tome. Ja govorim o tome da u određenim krugovima je to pojednostavljivanje prisutno.
To da. Je li tako? To da. E, i sad ti... Svi su isti, svi su isti. Svi svima svi govore, isti, svi ste isti. Da, svi su oni isti. Tada. E sad, moje pitanje glasi. Ako su ti Srbi, za koje kažeš da su svi isti, takva, ono kao, takvi ekskrementi, ajde da budem jako fin, ovaj, a što se onda ugledaš na njih? Što se ugledaš u njihove sabore i ostala plemenska okupljanja? Pa što nisi odmako malo dalje od toga? Jesi primetio da se svi pravdaju tvrdeći da su ovi s preke strane najobičniji ološi, đubre i to istorijska nečist, a onda rade isto što i oni, jer su ovi to prvi uradili. Pa tim pre što su ovi uradili, ti nemoj to da radiš. Mislim, razumeš me šta hoću da kažem? Naravno. Razumijem te. Zato da to je pitam. Ovdje mi je sada zanimljivo, moram oko ove rezolucije još nešto da te pitam, da tu digla se frka takva politička i to sve. Dakle, svi analiziraju i svi prave ovdje političku priču i alibi i neku platformu za, do 2. maja i od 2. maja, ali niko ne analizira šta Zapad, šta velike sile koje su sponzori ove rezolucije, dakle, počela je Njemačka, pa je onda tu, juče je Francuska, danas je Amerika ušla u to. Šta je cilj sponzora te rezolucije? Šta je njihov profit u tome? Šta je njihova dobit? Šta hoće oni dobiti? Njihova dobit da se pokrene ova zaglavljenost na Balkanu i da se pokrene u pravcu nekakvog trajnijeg rešenja. Zvuči kao da, zvuči kao da sumnješ u njihove poštene namjere, vasi šalice. Misliš da je to, cilj zaista? Da je to... A reći ću ti zašto. Zato što njima ovog trenutka nije to što njima stalo do nas, nije. Nego zbog toga što ne smeju da ostave ovde nerešenu stvar, da ne bi Rusi iskoristili i napravili neki cirkus. Šta rezolucija tu može da popravi? Može da popravi to da počne se raščišćavaju stvari. Prvo, da se ukloni Dodik. Da se ukloni čitava ta ekipa koja ovoga trenutka proruski delujući radi na permanentnom održavanju ratnog stanja na Balkanu. Kako rezolucija u kojoj je glavno da se uvede dan sjećanja, svjetski dan sjećanja na genocid u Srebrenici, može da smijeni političku garnituru? Time što čitava ta politička garnitura opstojava na toj iluziji, na toj priči o najvećem uspehu srpskog naroda u 20. veku, a to je formiranje Republike Srpske. Da si primetio da je to čitava priča? Ponovi, objasni. Pa evo šta je. Čitava priča nacionalista, mislim nacionalista, da se odmah razumemo, ja kad kažem nacionalista, ja mislim na ove merkantilne nacionaliste, znaš, ove što prodaju ljudima nacionalizam umesto životnog standarda, zdravstvene zaštite, penzija, cene, potrošačke korpe i tako dalje. Umesto toga oni kažu da, ali mi smo uspeli da ostvarimo nacionalne ciljeve. Koji su to crni nacionalni ciljevi? Ko je definisao te nacionalne ciljevi? E, u svemu tome, razumeš, se mora napraviti ta mitomanija, kao što je bilo Kosovo ovo 1389. Tako imaš sada, ne znam, su smislili ove košare, kao najnoviji oblik pobede i, ne znam, tog velikomučeništva i tako dalje. Kult velikomučeništva, kult svega toga, gde naravno da ovi koji to time trguju moraju stalno da zapomažu nad ugroženošću. To je čuvena priča kad su pitali još u vreme Koštunice zašto njegov ministar ovoga unutrašnjih poslova je postao čovek koji je u mladosti obio samo poslu. Onda je to, pošto je bio u tom drugom je požar u Hilandaru, se ovaj naljutio na novinara što je to pitao. Nije vas sramota da pitate takvo pitanje sada kada Hilandar gori? E pa ovo ti je sve ta paljevina Hilandara. Razumeš me? Da misliš... Kako smeš da pitaš
kako je uništen severoistočni deo Bosne i Hercegovine, kako je Bosna i Hercegovina onemogućena na svom evropskom putu direktno u interesu ruske države, da se stalno igra na žarište na Balkanu, a to su ti Bosna i Kosovo, i ta žarišta na Balkanu, ako ti probaš da nešto kažeš oko toga da je to ruska priča, onda je odgovor, a ništa ne govoriš o teroru nad Srbima na Kosovu. Ili ništa ne govoriš o, ne znam, šta se događalo za vreme rata nad Srbima u Bosni i Hercegovini. Da kažeš, dobro, ali jel bio genocid u Srebrenici? Jel najduža opsada u modernom istoriji jednog grada bilo Sarajevo? Ko je opsedao Sarajevo? Šta se događalo? E, to se ne računa. Tu je cela priča. Dakle, misliš da rezolucija ovakva kakva sada jeste u ovom konceptu, dakle, mirnodopska, dan sjećanja, da se ne ponovi i tako dalje, da ona i takva može da ima, izazove u stvari, političke i pravne efekte? Apsolutno da. Šta? Koje? Ne znam za pravne, pazi, ne znam za pravne. E pa to, Dodik prepada time, Vučić nije tako direktan, ali se da naslutiti da je to strah od zahtjeva za odštetu, a Dodik je tu u očiglednom strahu ukidanja entiteta. Pa stvar je jednostavna, vidi. Jedan od najvećih zloduha moderne srpske istorije, Dobrica Ćosić, ako se sećaš ko je to bio. Evo. Pa mislim da su ga malo i u Srbiji zaboravili. Pa, to su ti kosturi u ormanu, znaš. Mm-hmm. Evo, Dobrica Ćosić je imao tu užasnu filozofemu da je Srbija uvek dobijala u ratu, a gubila u miru. I da su granice Srbije granice srpskih grobalja. Znači, gde su Srbi imali groblja, tu su živeli, dakle, to su granice Srbije. Ok? Uh-huh. I onda si došao u poziciju da to što su svi kao, znaš, intelektualci u Beogradu kao prihvatali, kao pa da, to je, mi moramo voditi računa o Srbiji, Srbima i tako dalje, se završilo time da od granice Srbije su granice srpskih grobalja, se dođe do toga da su granice Republike Srpske granice nesrpskih masovnih grobnica. I to je čitava priča. Gde je ta pervertija koja je u samom korenu te priče etnonacionalističke, koja davi Crnu Goru trenutno, koja uništava čitavu priču o eventualnoj mogućnosti evropskog, a pod evropskim mislim, demokratskog progresa na Balkanu, a davi zbog toga što bi to značilo da moraju da izađu na crtu širem prostoru, onda treba biti pametniji, obrazovaniji, sposobniji, efikasniji od mnogo većeg broja ljudi nego što je srpski svet. Jer u tom srpskom svetu, znaš kako, kao i u svakom fašizmu, prvo zaseniš prostotu i fasciniraš budale, a onda onima koji nisu budale zapučiš usta. E, upravo to se sada događa. I to se već dogodilo. Možeš da zamisliš tu situaciju nakon 2. maja, nakon rezolucije, ako ona izazove taj efekt da Amerika kaže, pa okej, dakle, autor Daytona i čuvar Daytona, to koncept, da Amerika kaže, pa to moje čedo, taj Daytonski mirovni sporazum u ovom ustavnom uređenju, u tom segmentu sa entitetima ipak ne funkcioniše, pa vidite kako je to sve nastalo, i da se odrekne Dayton ili da ga promijeni. Vidi, Dayton nije bio kraj rata, on je bio prekid rata. I to me niko neće ubediti da nije tako. Zato što to je bio tog trenutka politički pokušaj da se prestane sa ubijanjima i razaranjima. Tačka. Ništa više. Nije to malo. Ali to ne može da drži vodu na 500 godina. Kada je napisan Versajski sporazum kao kraj Prvog svjetskog rata, maršal Fuš, komandant ovih savezničkih snaga u Evropi, kada je video sporazum, on je rekao, ljudi, pa ovo nije mir.
Ovo je primirje na 20 godina. I to primirje na 20 godina se pokazalo da je pogrešio za samo 56 dana. Jer kroz 20 godina i 56 dana je počeo drugi svjetski rat. E upravo to ti je i Dayton. Dayton je bio primirje na određeni period, jer njime ništa nije rešeno. Nije rešen osnovno pitanje. Kako misliš da završiš rat u kome niko nije kriv? Kako misliš da završiš, u smislu, niko nije kriv za ono što je bila namera, nakana. Jer nije genocid u Srebrenici ono to je ogromna tragedija. To je genocid. Ali iza genocida stoji ideologija, a toj ideologiji se ništa nije dogodilo. Niko nije zbog toga odgovarao, nego se dopustilo da se nastavi tim putem, otprilike, pa dobro, nismo uspeli iz prve, ali evo, imamo sad bazu koja se zove Republika Srpska, iz koje sad možemo da nastavimo istu tu priču. A ta ista priča je sada mnogo ubedljivija, jer ti sada imaš već decenije za nama odgojenih novih generacija koje su učene da su postojale u Jugoslaviji dva antifašistička pokreta, ali da su četnici bili malo više ovako nacionalno, a partizani su bili anacionalni i zbog toga nisu baš dovoljno zgodni za spominjanje. Već godinama imaš, decenijama, decu uče laž. Laž u kojoj žive o tome da su u Jugoslaviji mrzeli Srbe i Srbiju i da je to bilo koje što. I ko smeta u tome? Pa smeta Bosna. Bosna i Hercegovina smeta. Smetala je Vojvodina, pa ju je najblaže, što mogu da kažem, duboko neodgovorno jugoslovensko rukovodstvo prepustilo Miloševiću na tacni 88. godine. Govoreći, pa zadovoljit će se on time, samo eto, da malo disciplinuje pokrajine. Dobili smo šta smo dobili. Isto tako se međunarodna zajednica ponaša u Ukrajini. Nisu odreagovali malim prstom na Krim i Donbas. I sada imaš tragediju koja će se preko sutra pretvoriti u svetski rat ako se ne zaustavi. To je ključno pitanje, ali ljudi ne vole da slušaju o ratu, ne žele. Misle da to neko ko na televiziji priča o tome, to želi, ali ljudi ne mogu da pojme i ne žele. Mislim, pa evo i Gaza je aktuelna, bila u početku i sada ljudi neće da gledaju takve priloge. Svaki rat ima neki svoj rok trajanja u glavama ljudi, u doživljaju. Ali to u Ukrajini je tako jednostavna priča koju niko ne krije iz Evrope, Macron pogotovo. Dakle, koncept je takav da Evropa želi da zaustavi Ruse na ukrajinskom frontu, a ne da čeka Ruse na granicama Evrope. Tu opasno, Nemci prvi put napuštaju Njemačku, idu gore na Baltik, na granicu sa Rusijom. Takve pokrete trupa i takve političke pokrete i takve izjave kao da niko ne uvažava, kao ma daj, ma to je nerealno, kao da ovo sada što je u Ukrajini je kao realno. Koliko se ti zabrinuti i šta misliš kako će se to odvijeti, tim prije što dolaze informacije, sam Zelenski priznaje da gubi rat, da Harkov može da padne. Kada Rusija odluče sami da se raspada ta linija odbrane Ukrajine i da Rusi se više, Rusi napreduju, ima ih kao Rusa, kako se ono kaže starinski. Šta očekuješ? Ne pojenta koliko njih ima. Nego? Tragedija je u tome koliko nikoga ne interesuje ljudski život u Rusiji. Troše ih. To je ono što je tragedija. Troše ih. Troše ih, ali vidi, kao šibice. Ne može ljudski um da pojmi da neko tako šalje ljude da ginu, da bi video gde su mitraljeska gnezda. To se u ratu kod nas zvalo nasilno izviđanje. A to nasilno izviđanje, to oni rade normalno. To je njima jedini tip izviđanja koji imaju. I mislim, to je monstruozno. Čovječe, Harkiv od 1.400.000 stanovnika, ja sam bio juna 2022. pre dve godine. Pa je bilo ono kao čitava predgrađa su bila porušena. Ne smijem da mislim na što to sada liči. A to je 40 km od granice Rusije. I sada još kao se, eto, kao pa ne možete napadati ruske rafinerije i to, pa to može da poremeti svetsko tržište energenata. Pa kako vas, bre, nije sramot? Kako vas nije stid i sram da gledate kako Ukrajina brani
elementarni način života. Pa sve što se ne odbrani u Ukrajini, branit će se na granicama Evropske unije. Da je na granicama. To Evropa zna. Naši ljudi to neće da znaju, ne zanima ih. Kao to je njima nerealno, to je nemoguće da NATO uđe u Ukrajinu i da se u Ukrajini brani Evropa. Ali to nema šta drugo. A nemoj zaboraviti da ako se ne odbrani Ukrajini, šta je sledeće? Poljska? Baltičke zemlje? Šta? Šta je sledeće? To Rusi mogu. Naravno da mogu. Mogu. Mogu da probaju. Tu je cela priča. Pa svi se čude kako su Rusi uspešni. Pa zato što su beskrupulozni. To isto koga bi se čudio kako neki kriminalac može nešto da ukrade. Pa proba, pa ukrade. Pa nekad uspe, nekad ne uspe. A šta ako uspe više puta jer je jači? To jest jači jer mu se niko ne suprotstavlja. Jer svi kažu, ma nije on baš takav, on malo je nesrećno detinjstvo i voli da popije. Eto ti je čitava priča. I zbog toga, sve ovo o čemu mi danas pričamo, dobri moj prijatelj, dobri moj Nenade, Senade, kako god hoćeš da te zovu. Kako hoćeš, Senade. Kako hoćeš. I mene zovu kako me zovu. Ali je stvar u tome, šta god ti ja pričam, suština je da ako samo jedan čovek shvati da više nema rezervnog položaja, svi smo na prvoj liniji fronta. Svi smo na prvoj liniji fronta. Svako od nas u svakom gradu na svetu mora da shvati da ima odgovornost za sudbinu, svoju sobstvenu pre svega. Znaš, i ne bojim se ja, znaš, ni Dodika, ni Vučića, ni on, nema tu materijala za bilo šta, kad pogledaš malo bolje, da se napravi ovako ili onako. Međutim, ono što može da bude opasno, to je kada bi međunarodna zajednica rekla, pa ne znam, vidite vi to sami, rešavajte vi to sami. Znam ja kako bi se to rešavalo. A to onda bi značilo da niko od nas više na ovim prostorima ne bi mogao da žive. Na neki način se zaokružio i završio emisiju, ali znam da možeš da predvidiš, da analiziraš, znam da imaš informacije ipak za kraj. Kako vidiš ovo proljeće i ljeto koje je pred nama, odnosno ljeto koje dolazi, ovo posle 2. maja, šta nas čeka na Balkanu? Ili Balkan nešto čeka? Ja mislim da nas na Balkanu čekaju velike reči, dizanje tenzije i sve snage, ali da će svi i se jako truditi da slučajno negde nešto ne pukne. Jer bi to bilo pogubno. Pogubno, niko više nije spreman da čeka, ne znam, uzdajući se u dobre namere onoga ko dolazi sa oružjem na tenkovima. I to svi znaju. Na Kosovo ima nekih indicija da su pravljeni planovi za Banjsku 2. Ja ne znam iz prve ruke, ali od ljudi kojima verujem sam čuo. To su samo planovi, pazi. Nisam rekao ništa ni da će biti, ni da neće biti. Znam samo da je bilo nekih ideja. Oko ovoga, čim su to sabori gde ti uključuješ sve i svakoga, interesi Dodika, Porfirija i Vučića su vrlo nekoherentni. Svako od njih ima svoj interes. Porfirija je doživotni patrijarh, a on je mlad čovjek. Dakle, on njemu se ne žuri. Što bi on sad srljao u neku avanturu kad ne mora? Dodik ku gore nokti i on sad zna da ako brzo nešto ne preduzme, ode glava, gotovo. I zbog toga on tako nervozno pokušava da se pokaže kao objedinitelj svih Srbalja, ali to mu neće poći za ruku. Vučić kalkuliše, gledajući oko ovih izbora, njega, na moje zaprepašćenje, sada kad povlači prve koliko toliko normalne poteze prihvatajući da ispuni očekivanja, da će ispuniti ono što je potpisao i u Ohridskom sporazumu i u Briselu i tako dalje, njega sad na jedan put deo ove konkurencije koja sebe laskavo zove opozicijom u Srbiji, napada
pa i sada ovo, za izdaju Kosova. I ti jednostavno imaš tri različite interesa. Od njih se ništa pametno i efikasno ne može iskrojiti. I zato ja ne vidim da će se tu bilo šta desiti. Mislim da će u toj ravnoteži straha se samo dizati tenzije, ali da nekih tu nekih stresova ne vidim da može da bude. Hvala, Nenade. Da bude to tako i ostalo bilo, bolje na teškim riječima nego lako na obaraču. Da bude tako da bude. Navikli smo na to. Hvala ti. Hvala tebi i sve za Bosnu, Bosnu i Hercegovinu. Da, što to lijepo zvuči. Hvala ti. Nenad Čanak, uživo, CD za par minutica.